Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević otvorio je ovo velelepno sportsko zdanje na radost svih meštana Petrovaradina i meštana Sremske strane. Sportski teren, tribine, teretana, pres sala, slačionice za sportiste i sudije, antidoping prostorija, ostave za rekvizite nalaze se u okviru novo izgrađene sportske hale u Petrovaradinu. Ovaj objekat je vredeo 200 miliona dinara, znači sam objekat plus radove investicione na infrastrukturnom opremanju okolo 37 miliona dinara, znači ukupno 237 miliona dinara, 2 miliona evra, čisto da vidimo koja je to red veličine i ponosan sam što je grad Novi Sad, zahvaljujući jednoj odgovornoj finansijskoj politici, bio u stanju da izdvoji sva sredstva. Tri su glavne stvari za mene kada pravimo rekapitulaciju ovog projekta. Pod jedan, završili smo veliki kapitalni projekat. Pod dva, pokazali smo da Novi Sad zaslužuje i mora da ima više objekata za različite namene u različitim delovima grada, da ima jednu policentričnu politiku i u sportu, i u kulturi, i u socijalnim dešavanjima, znači u svim sferama koje jedan grad obuhvata. I tri, naša politika je da deca budu u salama, sportskim halama, a ne okolo njih. I da učinimo dostupno sportske terene, sportske hale našoj deci. Za nas je osnovna definicija sport je zakon, deca kroz sport ne samo da imaju šansu, možda budu vrhunski sportisti, manje je to bitno. Mnogo je važnije što uče neka pravila života, uče i da pobeđuju, ali i da gube. Uče šta je fair play i imaju jednu najbolju moguću socijalizaciju i zaista je uvek aksiom jedna definicija koju su još stari Atinjani postavljali, Grci, da je u zdravom telu zdravi duh. To je preduslov da imamo jedno zdravo društvo i ova deca da mogu sutra da budu pravi ljudi, dobri ljudi. Ovo je jedno od preduslova. Meštani Petrovaradina, naročito oni mlađi, sa nestrpljenjem su čekali halu u kojoj će u buduće trenirati. Ja treniram fudbal, pa ovo će značiti pre svega mnogo mlađima od mene da se uvedu u neke sportska dešavanja i moći će ovde da se bave sportom. Ja sam kickbokser u Vojvodini, treniram već nekih 5 godina i ovako državni sam prvak već više puta i baš znači će mi ovo pošto nekad idemo tako Niš, Novi Pazar zbog tih većih hala i ko zna možda mi ovde bude ono jednog dana takmičenje pa mi bude u komšiluku, ne moram više da putujem. Ovo će mnogo pomoći mlađima da mogu, da ne moraju da idu ko ja da neko od kuće, nego da mogu ovde da se bave sportom. Završeni su i radovi na izgradnji saobraćajnih površina, parkinga i javnog osvetljenja, kao i na parternom uređenju oko sportske hale u ulici Rade Končara. Za te radove bila je zadužena Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije. Gradonačelnik je rekao da će u Petrovaradin biti uloženo 4 miliona evra, te da će se ulagati kako u Petrovaradin, tako i u svaki deo Novog Sada. Mislim da građani Petrovaradina vide da nisu više građani drugog, trećeg reda. Ove godine smo sredili glavnu ulicu kroz podgrađe. Radimo obnovu fasade u Petrovaradinskom podgrađu u vrednosti 100 miliona dinara. Sređivaćemo veoma brzo još jedan trg blizu vojne bolnice u Petrovaradinu, vidjet ćete tu investiciju koja će biti impresivna. Širili smo javnu rasvetu u različitim delovima Petrovaradina. Evo danas imamo najmoderniju sportsku halu. Petrovaradin ima najbolju sportsku halu u ovom trenutku u Novom Sadu. I to je jedna potvrda da hoćemo da obuhvatimo investicijama sve delove grada. Obilazili smo zajedno prethodnih dana, da je nedelja i Kovilj i Sajlovo, evo na sad u Petrovaradinu, otvarali Oktoberfest, imali dešavanje u gradskoj kući, kulturnom centru grada, srpskom pozorištu. Mora da život odvija u svim delovima grada. U svim delovima grada i ako to budemo uspeli da do kraja sprovedemo, to je onda uspeh pravi za grad Novi Sad. Planirano je da se hala koristi za sportove kao što su odbojka, košarka, rukomet, mali fudbal, borilački sportovi i drugi koji mogu da se odigravaju u zatvorenom prostoru na parketu.